Kad roditelji sklapaju brakove, svoje djece misle da je to možda krivično djelo. Naravno da je krivično djelo. Jer može da se ispašta za to. Pa naravno, naravno. Zato treba da se potegne nešto i da ovo zakon stane za toga. A na primjer, evo, nađete se na primjer u situaciji da devojka dođe kod policije i da kaže meni su moji roditelji našli muža, oni su me naterali da se udam za njega, meni to tamo kod njega u kući ne odgovara, ne mogu nikako da se snađem. A onda dođu roditelji i kažu, to su na primjer naši romski običaji što smo prodali ćerku. Tako je. Ovo, i same institucije i kao što ste rekli, policija, ovo, jednostavno ništa ne reaguje oko toga, zato što nije to zakonom ništa ovo zastupljeno, zakon ne predviđa to. Jednostavno to su ti ovo običaji, rodbinski običaji, porodični običaj, kao što znate. I jednostavno tu policija, institucije ništa ne mogu za to. Treba da se uspostavi, da se napravi jedan mreža, jedan sistem, jedna politika i mislim da ima dosta toga radi za toga da bi došlo do rezultata. Mislim da je važno da kada krenete pričati o prinudnim brakovima na radionici, kad bude bila prava radionica, ako krenu, na primjer, učesnici da govore o tome da je prinudni brak, da su to ugovoreni brakovi ili da, na primjer, ako kažu to su običaji, uvek je dobro da se vratiš na ono da to jesu običaji, ali da su oni da je za to u stvari treba krivično goniti te ljude. I onda, na primjer, možeš da kažeš da je problem u državi zato što se nekad ne prepoznaje, da čak i stručnjaci koji rade, oni ne prepoznaju tu trgovinu ljudima, odnosno kažu upravo to su romski običaji, ali uvek moramo da se vratimo na to da jeste predviđena kazna zakona od 3 do 12 godina za one ljude koji prodaju ćerku ili sina, nebitno, i koji na taj način u stvari prinude na brak svoju rođaku ili koga god. Tako da je uvek dobro da se vratiš na to da to jeste krivično delo i da to jeste propisano zakonom, ali da nekada to sistem ne prepoznaje ili kažeš da prosto policija ili centri za socijalni rad ne prepoznaju da se tu radi o krivičnom delu koje jeste. Znači uvek naglasiš da to ipak jeste trgovina ljudima. Šta bi se podrazumevalo recimo od ovim prinudu za vršenje krivičnih dela? Da li vam pada nešto na pamet? Pa baš to što ste rekli, eto, prinuda na vršenje nekih krivičnih dela, na primjer, na ne znam, na sve što je krivično delo. Na primjer, recimo, sitne krađe, možda čak i krupnije, ili čak ubistvo. Dakle, tu ćemo da pravimo neku paralelu. Postoji dobrovoljno vršenje krivičnih dela, to je kad osoba iz nekih svojih potreba izvrši neko krivično delo, tipa krađu, pljačku, ne znam, opet nelegalni ulazak, džeparenje, pa čak i ubistvo, onaj najgori vid, a postoji to prinudno, kada je osoba zatočena već negde i, da kažem, poseduje neka druga osoba i ona je u stvari na to tera, a ona to mora da uradi zato što je ili ucenjivanja, kasnije ćemo o tome čuti, ali, eto, opet kažem da pravimo tu paralelu, kad je neko prinuđen, onda on jeste žrtva i to jeste trgovina ljudima, kad radi dobrovoljno, onda to nije trgovina ljudima, već samo krivično delo. A je li prodaja, preprodaja droge isto spada tu? Pa, znate kako? Ako sama osoba koja to radi, ako radi dobrovoljno, za svoj interes, za svoj novac, onda to nije trgovina ljudima. Ali ako je diler ili taj već ko poseduje drogu, tera da to radi i s tim ucenjuje da neće dobiti ili će mu ubiti porodicu ili će, ne znam, bilo kakve pretnje dobije od njega, da mora to da uradi, onda to jeste trgovina ljudima. Super. Bilo bi dobro uvek kada završite ovaj prvi deo, kad ispričate sve oblike šta je u stvari trgovina ljudima, nekako posle svake te celine da zaokružite priču, da bi učesnicima u stvari bilo lakše i negde da ih podsjetite na to šta ste vi pričali i naročito koliko radite sa srednjoškolcima, da biste ih malo probudili, da biste podstakli ljude da učestvuju na vašoj radionici, možete uvek da pitate da li hoće neko da mi samo ispriča šta smo mi to rekli, odnosno samo da nabroji ove oblike. I ako niko neće,
pokušajte malo da pravite kontakt očima, da pitate da je li bi neko htjela samo da nabroji, sad smo ih ispričali. Ako baš niko neće, krenete vi sa jednim, pa će obično onda neko da vam dobacuje iz gomile, pa možete tako da ih poslažete. I kada ispričate, znači sve te oblike, jako je bitno da još jednom ih samo nabrojite. Samo da bi ljudima bilo jasno šta ste vi to u stvari pričale i da biste ih podsjetili. I onda kažete, dobro, rekli smo prinudna prostitucija, trgovina organima, prinudni rad, prinudno prosjačenje, prinudni brak i tako dalje. I kasnije ćemo mi vidjeti kada ćemo da ubacimo neke klipove i slike i ostalo. I bilo bi dobro da povezujete celine, pa onda kad završite prvi deo da kažete, dobro, sad smo čuli nešto o tome šta je trgovina ljudima, a šta mislite kako onda trgovci dolaze do žrtava? Naprimjer, samo da biste napravili neku celinu da to ide nekim svojim tokom. To pričaš ti, tako? Da. Pa ja pričam ko su žrtve ako trgovci... Pa da li ćemo prvo načine vrbovanja ili ko su žrtve? Bolje načine vrbovanja. Bolje načine vrbovanja, okay, mislim da onda Barbara preuzme predstav. Izvole, Barbara. Znaš što je što možeš kad završiš šta je trgovina ljudima posle tog dela? Ako niko neće da ponovi, možeš da ih pitaš, da im daš neki primer, ali da im daš primer koji nije trgovina. Kao što ja pitam za film iz Klopke. I onda im to ispričaš i pitaš ih pa je to trgovina. I verujem, većina će ti reći jeste, jeste, zato što te ni ne slušaju. Kao da jeste. E onda tu kad mi još jednom pojasniš, može da im bude zanimljivije. Tako da im daj neki primer koji onako nije trgovina, ali zvuči kao, može da zvuči da jeste. Izvoli. Načini vrbovanja mogu da budu putem, najčešće su putem oglasa za posao, putem interneta, putem novina, ali kao što sam rekla, najčešće oglasi za posao, tačnije da neko nudi neki posao koji uopšte nema na tom oglasu dovoljno informacija. I možda bi bilo dobro da prvo kreneš sa pitanjima. Upravo ono što sam malo pre rekla, da pitaš ljude šta vi mislite kako trgovci dolaze do žrtava. I izbegavajte da koristite baš termin vrbovanje, zato što za nekoga ko nikad ništa nije čuo o trgovini ili ko jako malo o trgovini zna, vrbovanje mu neće mnogo toga značiti. Nego baš ono što sam vam isto pričala malo pre, koristite najnormalnije moguće reči. Kako trgovac dođe do svoje žrtve? Kako on uopšte, gde on ju nađe? Kako je nađe? Gde je ona to bila? Kako je on došao do nje? I onda prvo to pitanje postaviš celoj grupi i sačekaš da vidiš šta će grupa da ti kaže, a sad mi možemo da improvizujemo pa da damo gomilu nekih odgovora šta vam prvo padne na pamet. Putem interneta. Otmic. I ja mislim otmic. Ja isto. To ja mislim da je sigurno. Dobro, može i putem interneta i putem otmica, međutim otmice su vrlo retke zbog toga što je to rizično jer će neko da potraži tu osobu i onda može lakše da otkrije tog trgovca i da dođe do žrtve. Zbog toga on češće to radi putem nekih oglasa. A kako to preko oglasa? Pa, primjer, nudi neki posao, najčešće u stranoj, ne mora da bude u stranoj zemlji, može da bude i u našoj. To može da bude u istom gradu, da neko ni ne izađe iz Pirota. Može. A šta se onda desi? Pa, primjer, nudi posao čistačice ili... ili možda neke... Ja mislim da je ipak neki bolji posao, pošto niko ne bi se prijavio kao čistačica, može svugdje da nađe taj posao. Pa dobro, možda neki bolji posao za neku veću sumu novca. A koji posao, šta uglavnom? Šta uglavnom ističu, koji posao? Pa, primjer neki... Da li je to neki dobar plaćen posao, a pritom da ne radiš ništa? Ništa posebno? Pa, uglavnom, a možda i da bude neki dobar posao i pritom da bude i dobar plaćen. Znaš, što je tu važno da kažeš kod oglasa za posao? Da ne bi ljudi pomislili da su to oglase koje će oni na prvu loptu da shvate da je to sumnjivo,
jako je važno da kažeš da ti oglasi na prvi pogled možda i nisu toliko sumnjivi. Oni mogu da izgledaju kao bilo kakav oglas. Potrebni radnici od 18 do 60 godina za rad na građevini. Uopšte ne moraju čak ni da istaknu sumu i najčešće ti ni neće reći e, to je 1000 evra za par sati dnevno, ništa ne treba da radiš, samo čekamo da dođeš i da zaradiš pare. Ne moraju da budu toliko sumnjivi. I onda, na primjer, možete u okviru radionice u ovom delu baš da pustite, da im pokažete neki oglas, kao što smo mi prošle godine ono za Dubaj, eto, pokažete im neki oglas i onda kažete kako, na primjer, ovaj oglas izgleda, je li on sumnjiv, šta je na njemu sumnjivo? Ako nije sumnjiv, jel biste se prijavili možda? Tu je onda dobro da uzimate ipak neki oglas koji nije Dubaj, jer se ljudi uglavnom uhvate za to, nego nešto što deluje onako, okej, okay, ali opet da ima nešto od onih stavki koje smo pričali, a što bude sumnju. To su mobilni telefon, domen, Gmail, Yahoo i tako dalje. Dobro. A kidnapovanje, to si ispričala da i tu je dobro da naglasiš da u stvari trgovac neće da rizikuje ako ne mora da rizikuje. Neće da rizikuje da ga neko vidi na ulici kada je on kidnapovao, neće da rizikuje da roditelji možda prijave nestanak osobe kad može da ponudi posao i da sve ide mnogo lakše. Isto tako onako najlakše da ljudima objasniš. A kako preko interneta možeš da postaneš žrtva? Pa, primjer, preko neke društvene mreže, možda ako poznaš neku osobu. Ja imam ili da tako prijatelje. Pronto. Koje ne znam. Uopšte je to li sumnjivo, bar se okej. Pa dobro, ne moraju da budu sumnjivi, mogu da budu okej. I... A da su pritom trgovci. Da. I... Možda posle nekog vremena, na primjer, ako nađeš dečka, možda on bude taj trgovac, pritom da ti to ne znaš i da to bude sasvim okej. I da se upoznate, ovako, da on pozna vaše roditelje, vašu porodicu i primjer da vam ponudi neko putovanje ili nešto, posao ili bilo šta. I vi njemu verujete, zato što se možda duže vreme poznajete i sve je okej. I onda se odvede u neku stranu već na tom putovanju ili na tom mestu gde treba da se zaposlite i u tom trenutku možda vi shvatite da... Pa postala žrtva. Da. A kako shvatimo to? Pa tako što vas on preda verovatno tamo nekom drugom za kog radi. A kako je da se zaštitimo od tog lažnog dečka? Pa... Sad ti to kažeš kasnije ćemo pričati o tome, pa ne stiš nešto. Da. Da. Kasnije ćemo razgovarati. Ali to ovdje je napisano kao način vrbovanja rođaci, kako to rođaci? Što rođaci, stvarno, bar neće vada tetka da vrbovanja. Da, kako da ne vrbovanja njima. Pa dobro, možda ona to neće namerno, možda je neko rekao da ima neki dobar posao, ona to vama ponudi, međutim, to ništa nije sigurno. Kako mi da proverimo sad da nas tetka laže, da li ne znam, kako da proverimo? Pa da se dobro informišete, da pitate već to kako i da... Da vam pite što kaže nju, volim te. S obzirom da smo sada, da kažem, naučili kako možemo da budemo uhvaćeni od strane trgovca, ja bih prvo da vidim ko bi bili trgovci, šta mislite? Pa to su neki ljudi koji su bogati, neki s kajlama, koji ima dobro auto. Da, dobro. Znači da je kajlama sa većinom, u većini slučaja. Dobro. Neki kriminal. Okej. Da li ja mogu da budem trgovaca? Sam mislite? Ne. Ne. Ne? Ne. Ste sigurni? Pa. Okej, ja nisam trgovac. Samo navodim primjer. Hoću da vam kažem da trgovac može da bude svako, ali bukvalno svako. Trgovac može da bude vaša baka. Naravno nije, nemojte da se nađete u rezinu. Ali samo želim da vam dam do znanja da može da bude bukvalno svako. I nema tu razlike muškarac ili žena. I žene i muškarci su trgovci. Bez obzira na to da su bogati ili siromašni, a to što su siromašni je možda čak i neka veća solucija zato što oni žele da se tim putem obogate pa postanu trgovci tako što nekog prinude na neki rad da oni rade za njih i na taj način će se obogatiti. Bogati naravno, kriminalci da, to je očigledno.
očigledno, jer oni obično i rade te neke nelegalne stvari. Ali kao što sam rekla, opet da napomenem da trgovac može da bude svako, što znači najobičnija osoba, možda vaša drugarica, ili opet neki vaš daleki drugi, ili kao što smo malo pre napomenuli preko interneta, vi ne znate mnoge ljude, pa onda možda i taj neko deo nekog tog lanca trgovine, pa vas navuči. Šta smo zaključili, ko je trgovac? Svi ovde. Ali nemojte da se, sada kad vi se čini da se plašate da svi mogu da budu trgovci, zato što nisu svi ljudi isti. A kako ja da prepoznam trgovca? Pa, trgovca nećeš lako prepoznati, zato što do njega ne možeš da nađeš put odmah i da kažeš, evo, on je trgovac. Već ćeš, ajde, šta mislite, kako će da ga pronaći, da li po tim kajlama koje si ti rekla? Pa da, gledamo da li ima kajlo, ako ima onda jeste, ako nema onda... I dobro. I da li radi, ako radi realno negde, onda nije. Ako ima neki posao, ovdje je trgovac. Nažalost, ne možemo da prepoznamo trgovca, ali možete se zaštititi, ja kasnije ću možda... Može bude trgovac, naš profesor matematike. A, on može da bude trgovac. Iako radi u školi. Iako radi u školi, ali to je u veoma maloj meri, tako da... Verovatno neće ni raditi kao profesor ako ima toliko novca, iako je trgovac, ali može da se desi. Tako da, kažem, kasnije ćemo opet pričati o tome kako se zaštititi od svega toga, ali eto, čisto da navedem da bukvalno može svako da bude, ali to nemojte sada baš bukvalno da shvatite da svaki čovek kojeg sretnete na ulici je trgovac.